Dosta ljudi me pita kako da samostalno uče engleski jezik. Univerzalnog odgovora nema, a najbitnije je da vi radite na vašem jeziku. Bilo je to recimo pričati svaki drugi dan sa vašim najboljim prijateljem na engleskom jeziku. Ako vam je problem da pričate sa nekim pola sata, sat vremena, pričate barem 10 minuta. Pričate o bilo čemu. To mogu biti svakodnevne teme, ko je šta radio, šta ćete raditi sutra, ne mora bude neki zveštačen dijalog o turizmu ili nekoj drugoj temi. Takođe, ako volite, možete voditi dnevnik na engleskom jeziku, da ćete pisati o tome što ste radili tog dana i neka vaša zapašanja. Ako već imate neki nivo engleskog jezika, recimo B1 ili B2, možete takođe slušati podcaste, da čitate novine, da gledate filmove sa engleskim titlom ili bez, zavisi toga što vam najviše odgovara. I to je neki način da krenete opet da radite na vašem engleskom jeziku, da aktivirate znanje koje već imate, da imate više samopouzdanja. Takođe, ako spremate neku prezentaciju ili spremate neki poslovni sastanak na engleskom jeziku, takođe možete da razmislite o tome da sebe snimite telefonom. Ako vam je neprijatno pred kamerom, možete samo snimiti svoj glas. Da vidite gde pravite greške i da budete bolje pripremljeni za taj sastanak. A naravno, za pravi napredak je potrebno da idete na konverzacijske časove, jer ćemo 70% vremena raditi na vašem govoru. Preći ćemo sve realne situacije koje mogu da se desi u poslovnom svetu. Vi ste spremni za svaku situaciju bez obzira na nivo koji postavite. Spravit ćete greške koje već pravite godinama. Aktivirat ćete vokabular koji imate. Naučit ćete dosta novih riječi, ali na smislen i koncizan način. I onda ćemo sve primjenjivati u praksi. Želim vam da ove godine zaista donesete odluku da naučite engleski jezik ili da napravite znanje koje imate. Ali učite engleski jezik pametno, kroz konverzaciju, jer ona srž svega druga. Hvala na pažnji i vidimo se uskoro.